Kako je bilo? Dobro. Snimali smo u zavodu za napuštenu decu. Gde? Vlazi ovamo kad ti kažem. Pogledajte se ogledalo, ženo! Vi ne možete ni dinut kurac da sačuvate. Kako mislite da odgajate dete? Dete je moje! Rajko ga je samo napravio. Ja sam ga rodila, Vlazi ovamo kurvo mala, jasno? Pusti me! Dušmani, pustite me, gde će vam?